Gospodine Lukančić, evo, bit će skoro dva meseca od kad ste u našem gradu, od kad je zvanično vaša kompanija kupila deo naše kompanije ovde, 1. maj Pirot. Znamo da je bilo izvesnih problema, što na neki način i normalno u početku da se uposle vaši kapaciteti. Prema informacijama kojima raspoložem kada sam poslednji put razgovarao sa vašim direktorom Mišom Flegar, blizu 500 radnika radi u pogonu ovde u 1. maju. Kakva je sada situacija i kakva je potreba za radnicima? Sada situacija je stvarno počela da ide svaki dan bolje. Ja sam i danas bila u proizvodnji, pitala sam radnike zbog toga što oni stvarno znaju šta se dešava. Ja ne želim da dobijem neko previše filtrirane informacije. Ja sam razgovarala sa možda 20-30 žena i muškarca, kažem kako je, kaže gospođa Mojca, sada ide na bolje. Sada stvarno ide svaki dan na bolje. I baš sam zadovoljna sa tim da se sada poboljšava klima. Ja mislim ovde su sada stvarno radnici koji žele da radi i oni sigurno imaju interes da ide našem preduzeću dobro. Sada, kao ste rekli, ima ih oko 500 radnika. Nama će trebati 1100 proizvodnih radnika svega ukupno. Mi ćemo deo tih radnika dobiti iz 1. maja. Još su ljudi koji, neki su se već odlučili, neki su sad u procesu odlučivanja, a onda neke ćemo dobiti sigurno i neke iz nacionalnog službe za zapošljavanje i javljaju se nam i neki drugi radnici koji radi sada u nekom drugom preduzeću, neki su radnici koji su već jednom u prošlosti radili za 1. maj, a jedni i nisu, jedni su potpuno novi i šta se toga tiče za nas, mogu da kažem, otvorena su vrata svima. Šta bih htjela da kažem je sada, mi smo se, nikako je, ne mogu, nama sada na kratki rok, da ne kažem odmah, treba još 300 radnika, koje je nemoguće da se integrira 300 novih radnika odjednom u ovo preduzeće. I tako smo juče imali sastanak sa ministarstvom i pronašli smo neku formulu koju mi mislimo, svi koji smo bili na sastanku, da je dobra za svi. Na sastanku su bili iz ministarstva financije, iz agencije za restrukturiranje, iz SIEPE, direktor 1. maja, bio je sindikat 1. maja, bili su čak iz slovenačkog veleposlaništva u Srbiji, razgovarali smo kako možemo da idemo dalje. Koja je tu forma iznađena? E sada, mi smo tako rekli, treba da nađemo nešto što je za sve najbolje. Mi, kad sam ja razgovarala sa ljudima, saznala sam da ljudi koji su se odlučili da uzme socijalni program, nisu se većina tih, nije se odlučili zbog toga da ne bi željela da radi, nego zbog toga da nije željela da gubi pravo na ova sredstava iz socijalnog programa. To znači, mi smo rekli, treba da uradimo na taj način da niko neće da gubi ove pravo do ovih sredstava. I onda smo rekli, ok, kad su sada ovi radnici koji su se odlučili za socijalni program, ako su oni kod kuće, oni dobiju 60% minimalne plate bez bilo kojih dodatka. Nije za stalnost na zapošljavanje, nema ovde ni ishrane, nema ni prevoza. To onda, to je više nego pola manje nego što radiš. Ako bi ljudi radili dok se ne usvaja taj socijalni program, mislim, većina tih ljudi verovatno ima interes za rad. Ovde se može reći da je višestruka korist. Korist za državu, korist za vašu kompaniju i same radnike. Tačno. To je prvo, kao sam rekao, mislimo da to bi većina radnika trebala da ima interes. Onda šta se nas tiče, mi vrlo iskreno da kažem, mi imamo interes zbog toga što mi želimo da poštujemo ove rokove, mi želimo da gradimo ovo preduzeće i može da se gradi na lepi način samo ako se ide polako, da se gradi
korak po koraku, tako i ovi radnici novi koji dolaze da se postepeno integriraju u preduzeće. Na svaki način mi imamo ovaj interes, a ja mislim da interes ima i 1. maj i država, zbog toga što ne treba da plati troškove ovih 60% minimalne plate dok ljudi čekaju na, dok ljudi čekaju na socijalni program, nego bi mi platili sve čitavo plata prema, ideja je bila što smo mi predložili, da bi platili tim radnicima koji bi još uvijek bili radnici 1. maja, bi platili prema istom pravilama koje to znači za ove radnike koji su se već zaposlili kod preduzeća Hamura 1. maj. S obzirom na vaše obaveze prema partnerima, do kada treba očekivati da se to napravi, ako tako mogu da kažem, ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa radnicima koji su sada eto kući? Juče. Zbog toga to nije greška sada gramatike, to je tako. Mi došli smo zbog svih tih odlučivanja, zbog tih zbrka oko socijalnih programa, bilo je stvarno poremećaj nekoliko dana u proizvodnji, zbog čega se desilo do toga da ako smo mi htjeli da zadržimo jednog poslovnog partnera, mi smo stavili određenu robu na kamion u petak i poslali je u Mursku Sobotu, tako da je radnici Murske Sobote, a Hamuro u Murskoj Soboti će odraditi ovo, da ne bi gubili ovog partnera. Sada kad se me čekao na onaj intervju, vlasnik tog preduzeća je ovdje i baš je još jednom hteo da čuje iz mojeg usti kako je to rešenje. Ja sam mu ubedila da je bio juče taj dogovor dobar i da sam ubeđena da ćemo biti u stanju da radimo na taj način. Kada će početi da rade ti radnici? Ja mislim neki će već kraj ove nedelje, a drugi mislim u početku sljedeće nedelje. To znači dosta brzo. Da li možemo da kažemo i koji su vam još profili radnika potrebni? Jeste me razumeli? Da. Najviše šta nama potrebno je sigurno ovi koji su radnici, stručni radnici koji se konfekcionari, koji radi peglanje, krojenje i ove stvari. Treba i nam nekoliko ljudi koji više stručnik obrazovanje, koji znaju jezik. Nema dovoljno ljudi u 1. maju koji znaju engleski ili njemački jezik i možda čak oba dva. Ili treba nam ljudi koji znaju da rade kompjuterom. Ovo znanje u 1. maju stalo na dosta niskom nivoju, tako da mi će nam trebati i ova stručna, nekoliko stručni ljudi. Jako mislim da delamo, ćemo i uradimo neko obrazovanje u 1. maju što se tiče i jezika i kompjutera, tako da bi mogli i ovi ljudi u 1. maja da naučimo toga. Kada je reč o opremanju poslovnog prostora koji ste započeli, u kojoj ste fazi sada? Sada, znate kako je sada, menjali smo u ovoj zgradi prozore, a onda radi se na menjanju krova. Malo je sada problematično kad idete u proizvodnju pa čujete bum, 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 bum po krovu, a zbog toga što se zima dosta bliži, zbog svih tih stvari gubili smo malo vremena, tako sada pospešeno radimo na tome, tako da smo se dogovorili i sa izvođačima, tako da oni rade preko vikenda. Tako da što se tiče krova, ja mislim da ćemo menjati krov do sredine decembra. I mi ćemo postepeno, znate, ni Rim nije bio izgrađen u jednom danu, tako nećemo moći sve odjednom, već smo poručili mašine, tako da mašine stižu sada kraj novembra, onda u decembru. Naši planovi su da u januaru počnemo da radimo za BOS. Naši planovi su veliki i baš nam treba dosta ljudi, tako da bi mi zajedno realizovali ove planove. Prošli put kada smo razgovarali, istakli ste da postoji ugovoren posao za gotovo 5 godina. Tako je. A znate, to je, ja kažem, ugovoren posao, to je mogućnost. Mi treba da uradimo sada ovo. Mi imamo posao za BOS. Cilj BOS-a je da bi radili za njega 1000
odijela dnevno. Svaki dan, osim ugovorenih godišnjih odmora i praznika, tako da bi bio kontinuitet. Jedan od problema koje je sada imao 1. maj je bio i ta da se je radilo najviše 2 puta 3 mjeseci. To znači proleća, leto, sezona, 3 mjeseci, pa onda jesen, zima, 3 mjeseca. Onda između sezonama pokušalo se da se nađe neki posao, nešto za robnu marku 1. maj, nešto drugo za srpsko tržište, a to dosta teško je da se organizuje rad na taj način zbog toga što treba da jedemo svaki dan, ne samo pola godine. I zbog toga šta je dobro kod Bosa je to da on ima taj kontinuitet. Mi sada pokušamo i sa drugim najvećim kupcom 1. maja da bi se dogovorili da bi bio taj sezona što duža. To znači da bi bio taj između sezone period što kraći. Idealno bi bilo da ga uopšte nema. To mi sada radimo na taj način. Jedino na taj način preduzeće može da je pozitivno. Jedino ako je preduzeće pozitivno može da investira. I jedino ako preduzeće investira, onda može da postoji na dugi rok. To je jedna ekonomska formula koju treba da poštujemo. Najljepše hvala, gospođo Mojice. Hvala vama.